Luna Giovanni nedavno je saznala da je trudna, te je danas u emisiji premijera Weekend Special govorila u trenutku kada je saznala za to. Jako mi prija sve ovo i moram da kažem da se dosta toga promenilo. Osjećam mučnine, umor. Mogla bih non stop da spavam. Svi mi kažu da sam se prolepšala. Ovo je nešto što ne može da se opiše. Mnogi misle da nosim dečaka. Svi imaju taj osjećaj i ja nemam nikakav osjećaj, rekla je na samom početku razgovora Luna Giovanni, pa iskreno dodala da ih je vest u trudnoći zatekla. Ova vest je mnogo toga poremetila. Kada smo se verili Marko i ja, nismo planirali da odmah ostanem trudna. Nismo mislili da će to tako da se desi, jer sam ja imala ginekoloških problema. Rečeno mi je da se čuvam i pazim. Ja sam htela da snimim spot i pesmu i nastavim muzičku karijeru, ali evo Bog mi je dao znak da možda ipak nije vreme. Sve se ovo desilo na odmoru i tamo je dete začeto. Što se tiče venčanja, Luna i Marko su planirali u proleće sljedeće godine, ali zbog celokupne situacije sačekat će da vide kako se sve odvija. Ističe da ne žele da rizikuju i da u krajnjem slučaju možda i bude kada se beba rodi. Đoganijeva je i otkrila kako je izgledao trenutak kada je saznala da je trudna. To se naime desilo u toaletu jednog restorana i sa njom je tada bila mama Anabela. Osjećala sam da sam trudna, ali sam se plašila da uradim test. Mama mi je odjednom rekla kako bih voljela da rodiš bebu. U tom momentu sam joj rekla da mi kasni ciklus i ona me je naterala da uradim test. To se desilo u toaletu restorana u kom smo bile i test je bio pozitivan. Ja sam se šokirala, a mama je počela da plače.